Pa kao što ste već do sada čuli, festival je pripremio puno programa, takođe i fondacija Novi Sad 2021. Ono što mi radimo ove nedelje, počeli smo sinoć i trajaće program do ponedeljka, je umetnička rezidencija u saradnji fondacije Novi Sad 2021, kulturnog centra i udruženja građana Art Trust. Rezidencijni program je malo drugačiji od običnih radionica na taj način što se već godinama pozivaju umetnici iz inostranstva koji će da provedu neko vreme u Novom Sadu, da upoznaju kulturu i da upoznaju druge umetnike na lokalu i sarađuju sa njima. Ove godine su nam došli džez muzičari iz Mađarske Silvester Mikloš, inače poreklom odavde, i iz Poljske Ksaveri Vojcinski, kontrabasista. U okviru ovog programa biće otvorene radionice, biće koncert i snimanje albuma. Znači, to je onako baš jedan kompleksan projekat na kraju ispao, pa bi ja ovom prilikom volila da pozovem, iako danas je, ali možda se neko pojavi, danas i sutra su otvorene radionice za sve zainteresovane, koji su zainteresovani da možda prvi put probaju improvizaciju i džez kao novu formu, da li su to studenti klasične akademije, da li su bilo koji muzičari iz nekog drugog backgrounda su dobrodošli, a i džezeri, da učestvuju sa nama i sarađuju sa našim inostranim umetnicima. Dešavaju se radionice u Kosovskoj 33, danas i sutra od 12:30 do 14:30, a u subotu uveče imamo koncert u KC Labu od 9 uveče, a u nedelji ponedeljak snimamo taj materijal koji ćemo uvežbati sa lokalnim umetnicima.